više svi projekti idu u nebo i ide sve gore. Nikad više ljudi oko sebe nećete vidjeti nego u godinama ispred koji će ostati bez svega. To zvuči nevjerojatno. Svi pričaju o najluđem bulu koji će se dogoditi. Je, hoće, ja vjerujem da hoće, ali koliko će žrtava ostati, to nije istina. Šta će sve te žrtve govoriti? To je jedna velika prevara. Nitko od njih neće reći ja sam kriv, ja se nisam educirao, ja nisam ispoštovao Bitcoin. Investirao sam u tamo neke tokene samo zato jer su mi neki govorili jednog dana kad se ovo vrati na ATH, ovaj neki novi projekt, ovaj neki novi tim, ovo neko novo nešto, ok, ispoštovao si to nešto novo nešto, ali nisi se štitio i poginuo si. Ko će biti kriv? Kripto prevara. Tako da, mislim da se neće dogoditi 2021. Mislim da nećemo biti u fazonu kad je sve išlo gore. Nema dovoljno ljudi, nema dovoljno kapitala, nema retaila. Pametni, smart money. Nikad više smart moneya nije bilo u ovom svijetu nego sada i nikad manje retaila. Logično je gdje će kapital ići.